Da, dobro večer poštovani gledalci, dobrodošli na kanal televizije Vranjska Plus. Moje ime je Goran Spasić, a vi pratite emisiju Moj grad, premijerno svake srede. Bićemo sa vama, ne znam ja, trebalo bi to 21 sat. Gledajte nas i u repriznom terminu, u četvrtak u 15.30 i u nedelju u 17 sati. Večeras nema politike. Nema gostiju iz javnih preduzeća, pričat ćemo o zdravlju. Znate, dobro da s vremena na vreme imamo moje drage goste, lekare i doktore, koji se bave dugo svojim poslom, jako su iskusni i u svim su sferama, otprilike kada govorimo o zdravlju, a retki su u našem gradu. Ne znate o kome se radi, ali kad budete videli doktora, znaćete. Kao što sam rekao, on je jako iskusan, dugo se bavi ovim poslom i večeras ćemo pričati o jednom oboljenju ili bolesti, ne znam da li sam pravilno rekao, ispravit će me doktor kasnije, koja je među nama. Možda i vi imate takvo oboljenje, možda ja, ne znam. Možda imamo lošu dijagnostiku ili pogrešne lekare, a imamo simptome. Pričat ćemo o anemiji. Pretpostavljam da svi znate o čemu se radi. I znam zasigurno od svojih prijatelja da olako shvatamo, opet kažem, tu bolest ili oboljenje. Kažemo, pa šta anemija, ajde, jedemo spanać, ne znam, džigiricu i tako dalje. Vidjet ćemo koliko je ta bolest ili oboljenje, koliko je sve to bezazleno ili nije zapravo. Moj večerašnji gost jeste dr. Zvonko Đorđević, internista, specijalista gastroenterologije. Dobroveče, doktore, i dobrodošli u emisiju Moj grad i drago mi je što vas imam za gosta. Dobroveče, dobroveče i meni je drago što sam ponovo ovde. Kako ste? Dobro, eto, nemam anemiju, to je važno. Ali znate. Znam, ali odmah da opet ispravim nešto. Kako nema politike? A kad neko zbog politike dobije visok pritisak, pa prokrvari iz nosa. Pa eto, politike u anemiju. Da se malo šalimo, dobro, dobro, naravno, znam. Na samom početku, evo, da podsjetimo gledalce, vi se zapravo dugo bavite medicinom. Pa jeste, gotovo je, već moj radni vek se završava polako, iduće godine odlazim u penziju, znači 40 i kusur godina i godine životne su 65. Ali ćete svakako da nastavite da se bavite medicinom? Pa verovatno ću da nastavim da radim, najverovatnije. Ako me zdravlje služi, ako Bog dozvoli, onda ću vjerovatno... E sada, internista, jer rekli smo koja vam je specijalnost, odakle vi u ovoj priči? Ili što bi mlađe rekli, iz koje bajke ste sada vi, kada govorimo o anemiji, došli? Da, to je interesantno. Ja prvi put kada sam od jedne farmaceutske kuće angažovan da držim predavanje o anemijama, onda sam i ja seo pa sam se zapitao zašto... Ja, da li će neko sutra da me pita od kolega kojima držim predavanje odakle, što vi kažete, ja u ovoj priči, i to je malo čudno. Ali tu sad postoje dva razloga. Prvo, što mi u Vranju nemamo hematologa, mi smo već podeljeni to po odsecima, ali nemamo hematologa. I onda je logično bilo da neko radi te anemije. S obzirom da vidjet ćete kasnije da su anemije mahom povezane za mnoga gastrointestinalna oboljenja, onda je moja oblast ili bolest iz moje oblasti na neki način razlog zbog čega se javljaju te anemije, i tako smo nekako počeli, pacijenti su počeli da leže kod mene, da ih ja ispitujem, da ja dokazujem tu anemiju, da nalazim razlog te anemije, i nekako sam se vezao za anemiju. Naravno, posle toga je moralo puno što šta više da se pročita nego što treba, da se lekovi neki ponauče, i tako je to krenulo i sad je to nešto pomodarstvo. Ali nije to samo slučaj sa mnom. Mi smo skoro imali jedno savjetovanje u Mađarskoj gde je upravo bilo predavanje na tom savjetovanju o anemiji i o lekovima koje treba da se daju kod anemije. Znači, nekako smo sa tom hematologijom zaista usko povezani. Na neki način ginekologija, hematologija i mi. Sviđa mi se što, rekao se, 40 godina, ne samo u poslu, u vašem poslu, nego u bilo kom drugom, čovjek bi trebalo da stalno uči,
i da napreduje. Rekao se malo čas, trebalo bi tu da se čita. Da, pa to je neminovnost u medicini, mada u svakoj grani. Međutim, kod nas to tako brzo ide napred da je to prosto neverovatno. Pa evo vidite, ja sam... Posećujete kongrese, seminare, držite predavanja, rekao ste. Tako je, imao sam pre nedelju dana predavanja, za to predavanja sam morao puno što šta i da pročitam i da naučim. I ne samo to, nego dođe vam slučajevi, morate nešto da pročitate, da pogledate, novine da shvatite, ima puno novina koje se u znate kako, kod nas se lečenje menja malte ne svakog jutra. Uvek dođe nešto novo, uvek vam se kaže ovaj lek ide ovamo, onaj ide ovamo. Recimo malo samo da se udaljim, po najnovijem sad helikobakter se leči sa 3 antibiotika, do juče smo ga lečili sa 2, to mora da se zna. Dobro. Kada se nivo hemoglobina smanju u krvi, je li tako? Ja sam ovde zapisao, kad je ispod normale, za takvu osobu se kaže da je anemična. Pa ne samo kada se hemoglobin smanji u krvi, nego i broj krvnih zrnaca kada se smanji. Znači vi imate različite anemije. Imate anemiju koja nastaje zbog krvarenja, gde pada broj eritrocita, tih crvenih krvnih zrnaca ispod normale. Imate recimo anemiju gde nema dovoljno stvaranja eritrocita zbog neke bolesti, imate anemiju gde vi imate normalan broj eritrocita, ali nemate dovoljno gvožđa koje se nalazi u tim eritrocitima, mi ih zovemo šuplji eritrociti, i onda oni ne mogu da funkcionišu. Šta to znači? Eritrociti su ti ili hemoglobin je taj, gvožđe je to koje veže za sebe kiseonik i nosi u određene ćelije. Znači mi možemo da imamo i 4 miliona eritrocita, ali da nemaju gvožđe, i da ne mogu da odnesu kiseonik do određene ćelije. Šta je to zapravo anemija, odnosno ili malokrvnost? Pa vi ste dobro rekli na početku i dobro ste se ispravili. Anemija se ne definiše kao bolest, nego kao neko stanje kod koga mi upravo imamo poremećaj na nivou eritrocita ili na nivou hemoglobina, gde dolazi do pada tih parametara i gde dolazi do pojave tih svih simptoma koji prate anemiju. Dobro, usled čega se najčešće javlja anemija? Ja sam ovu emisiju shvatio upravo tako i bilo mi je drago što ste me pozvali iz jednog prostog razloga i dobro ste rekli na početku, mi ne razmišljamo o tome da li imamo anemiju ili ne. To se malo manje odnosi na nas muškarce, ali žene moraju da misle na tu anemiju. Zašto? Pa dokazano je da negde preko 30% pacijenata imaju anemiju iz ginekološkog nekog razloga, to znači zbog krvarenja ginekološki, da li se tu radi o obilnim menstruacijama koje nemaju nikakvu drugu bolest, jednostavno su menstruacije produžene, ili se radi o jednom benignom tumoru, miomu, u materici, gde vi imate da takva materica jednostavno je propustiva i da taj miom omogućava obilnija krvarenja. Zašto to pričam? Hoću da kažem da svaka žena mora vremenom da uradi gvožđe, mora da se zapita da nije ušla u anemiju. Ako vi imate da se svakog meseca dešava menstruacija gde se gubi prilična količina krvi, to znači da se svakog meseca gubi i gvožđe. Iako ga sad vi ne nadoknađujete, naravno da ćete posle određenog perioda, možda posle 10 godina, da uđete u anemiju zbog nedostatka gvožđa i da vi vaš čitav organizam polako pati. Ono što nije dobro, pacijentkinje se naviknu na neko takvo stanje gde imaju neko blago bledilo, neku malaksalost, tako zamaraju se kad hode, ali jednostavno, što vi rekao ste, ne pridaju važnost i to tako prolazi. Ali svaki organ u našem organizmu pati zbog te anemije. Trpi, znači zbog toga. Trpi. To je, znači, jedan razlog kada su u pitanju žene. I sad se vraćamo na ono pitanje odakle ja u ovoj priči. Oko 50% pacijenata imaju neko gastrointestinalno oboljenje koje izaziva tu anemiju. To su najčešće krvarenja. E sad, ta krvarenja mogu da budu dvostruka. Mogu da budu akutna krvarenja, gde imamo mi da se izluči velika količina krvi i to se vidi. To pacijent odmah oseti ili povraća krv ili povraća katalog od kafe ili ima crnu stolicu i javlja se kod lekara. Imate ona sitna, hronična krvarenja, gde je pomalo curka krv godinama, to pacijent ne primećuje, pogotovo ljudi koji imaju šuljeve pa ne pridaju neku važnost i onda vremenom padne hemoglobin, padne gvožđe i dolazi do pojave anemije.
Nastavljamo razgovor sa doktorom, ali prvo da čujemo koga imamo na vezi. Dobroveče, izvolite. Halo? Halo? Halo, dobroveče. Dobroveče, sad se čujemo, odlično. Poštovanje, da li se čujemo? Da, da. Halo, dobroveče. Dobroveče, čujemo se. Poštovanje, pitanje za doktora Zvonka. Izvolite. Samo vi smanjite. Kako je moguće da pacijent koji je ležao godinu i po dana na internom odeljenju... Mnogo se i dva puta je bio u privatnoj klinici Elixir gde dotični doktor radi. Pričali smo malo pre i moje pitanje je bilo usled čega se najčešće javlja anemija. Vi ste objasnila me, takođe interesuje da li, ako izuzmemo žene, na primjer, ili ajde generalno, i za muškarce, za žene, da li genetski faktor utiče na to, da li možemo da se rodimo sa anemijom? Da, da, ne mora da se rodimo sa anemijom, ali genetika svuda igra ulogu, pa i u anemiji. Znači, pojedine anemije mogu da se naslede, mogu da se tokom života pojave, da budu nasledne, to je već domen hematologije, to već nije domen onoga što mi možemo da lečimo, tako da to obično ide na kliniku i tamo se leči, kao što su recimo talasemije i tako dalje, da ne razglabamo oko toga. Ono što je za nas ovde bitno, za naše građane, to je ono što mi dobijamo tokom života, što bolesti neke koje mi možemo da predupredimo dovedu do te anemije, a to je najčešće iz moje oblasti u jednjaku, bilo koja je upala jednjaka gde može da krvari, onda naravno karcinom jednjaka, tumori jednjaka, ti krvni sudovi, takozvani varices jednjaka, koji su jako opasni i oni mogu često i da odnesu život, tu se veoma teško sustavlja to krvarenje. Onda u želucu, to su čirevi, čirevi želuca, razne oštećenja želuca, polipi želuca, u 12-palačnom crevu isto mali tumori, polipi i sve drugo. Dobro. U debelom crevu mogu da krvare razne upale, isto karcinomi, isto mogu tumori da krvare i polipi. Ono što mora da znaju pacijenti, to su ove benigne tvorevine, to su ti sitni mali polipi koji se ne osjećaju ni u želucu ni u debelom crevu, ali koji često krvare hronično. Znači ono što se kaže kap po kap i kasnije vremenom počinju da uvode pacijenta u anemiju. Ljudi to ne primećuju, ne vide krv. I onda ne znaju da oni ulaze u tu anemiju, nego jednog dana počinju da se zamaraju, postaju bledi i onda urade krvnu sliku, urade gvožđe, vidi se da su ušli u anemiju, dolaze kod nas i mi onda krećemo jedno ispitivanje da vidimo zbog čega je ta anemija. Tu ćemo da stanemo. Pa ću da vas pitam, odnosno planirao sam da vas pitam sledeće, koje su to najčešći simptomi koji ukazuju na anemiju, a je rekli se da ste doneli neke fotografije u režiji, pa ćemo kasnije da ih pustimo, ukoliko je to tehnički moguće. Ili imamo uključenje režije? Imamo. Ajmo da vidimo. Da li ćemo uspeti? Dobroveče, izvolite. Da pozdravim dva momka u studiju. Hvala. I imam pitanje za doktora Đorđevića. Izvolite. Kad će da se otvori hiruški blok? Prvo toj. Dobro. A drugo, zašto kad leže pacijenti na interno odelenje i koji drži privatne ove njihove, kako se zove, ambulante, kad ga puste, oni ne mu zakažu u bolnicu da dođe na kontrolu, nego da dođe u privatnu ordinaciju. Dobro. Ne znam da li je to po zakonu, izgleda mi da oni menjaju sami zakon. Dobro. Plus toga postoje, to sam lično čula od osoblje, da postoje određeni ljudi koji kvare aparati da bi se išlo kod privatnika da uzimaju pare na ovi siromašni ljudi i gladni. E, sad još jedno za gospodina Đorđevića. Samo brže, ajmo, to je treće pitanje. Molim te lepo, uključio si mi slušanje.
I još jedno pitanje. Dobro, rekli ste još jedno, ajmo na pitanje. Rekao je da će ide u penziju. Ja mu želim sreću po tom pitanju. Dobro. Ali da ga pitam, kad dođe čovek, usta mu se krive od pritisak i od što ne znam, koji će na tog pacijenta da kaže marš napolje što si došla? A sad je jako ljubazan i mazan da ga ljudi slušaju, ali ga znaju kakav je. Hvala vam, prijetno. Evo ako super je gospođa pitanje postavila. Što se tiče hiruškog bloka, ja to stvarno ne bih mogao da kažem, jer stvarno ne znam. Čujem da će uskoro da se otvori, što mi je jako drago, jer sam i ja na neki način doprineo tom hiruškom bloku i otvaranju. Malo se udaljavamo od teme, ali dobro, mora da odgovorimo i na to. Drugo pitanje, mislim da je malo žešće, gospođa bi to morala da dokaže da mi kvarimo aparate. A ja ću da vam kažem da moji aparati, gastroskop s kojim radim, 17 godina nije otišao na popravku. Ja stojim iza toga što pričam, znači to je živa istina. Kolonoskop je za ove, koliko, 5 godina, 6 godina, koliko radimo, jednom otišao jer se zapušio. Znači nije kvar, nego se zapušio. To uopšte nije tačno. Druga stvar, nijednog pacijenta posle lečenja nisam uputio nigde. Dobro, nije upućeno vama. Rekla je pojedini. Gospodje je malo mene prozvala. Dobro. Malo je mene prozvala da sam joj rekao marš napolje na kraju. Ja takvu reč ne koristim ni kući, a ne u bolnici, tako da od toga nema ništa. To je čista izmišljotina. Što se tiče kontrole, na svakoj mojoj otpusnoj listi piše kontrola za 15 dana, ponedeljkom u ordinaciji 108. To stoji, pacijenti dolaze. To se zakazuje putem Izisa, ja sam liberalan što se toga tiče, primam i pacijente koji nisu zakazani preko Izisa. To znaju svi pacijenti. Onoga koga sam vratio nekako, dođe da kaže. A vam se vratimo na temu. Rekli smo, koji su to najčešći simptomi koji ukazuju? Što se tiče simptoma, znači, ja sam malo prepomenuo da anemija utiče na čitav organizam. Znači, počinje da pati čitav organizam, od mozga, preko mišića, preko srca, preko digestivnog trakta, urinarnog trakta, znači sve, sve, sve. Zato mora da se vodi računa da se ne upadne u anemiju. Ono što prvo pacijent osjeća... A koji bi bili prvi? To je jedna malaksalost, vrtoglavica, nesvestica. Kad leži, recimo, pa ustane, njemu se malo zavrti, ili kad sedi pa ustane, malo teže izlazi u stepenice, onda počinju oni teži simptomi, da se on zadiha kada hoda, pa čak i ravnim putem, da dobija lupanje srca, i to sve više lupanje srca, jer srce pokušava da veću količinu krvi, veći broj eritrocita koji nemaju kiseonik u sebi, dostavi do neke ćelije da bi ishranio. Zato se javlja to lupanje srca. Može čak i preskakanje srca da se javlja. To je ono što se često javlja od simptoma i koji mora da dovedu pacijenta kod lekara. A zašto mi, u stvari, koji je vaš utisak, rekao sam na početku u generalnoj najavi, da olako shvatamo anemiju? Da li trebamo olako shvatiti ili ne? Ne, u svakom slučaju ne. Ono što bi trebalo da se radi... Koja je vaša povratna informacija? Kada razgovarate sa pacijentima? Bolje da kažemo koji bi bio moj savjet pacijentima ovog trenutka. Jednom godišnje, dva puta godišnje da urade krvnu sliku, da urade gvožđe. Bez obzira da li imaju problemi ili nemaju. Žene moraju da urade krvnu sliku, obavezno dva puta godišnje, i gvožđe sa rezervama gvožđa, da se vidi da nisu slučajno izgubile gvožđe. Drugo, svaki simptom koji se javi ne mora da bude vezan za anemiju, mora da se dobro ispita. Vi imate pacijente koji imaju šuljeve. To je jedna benigna pojava. Znači, šuljevi nikad ne mogu da maligniziraju, nikad ne mogu da naprave ništa, ali često takve pacijente uvode u anemiju. Interesantno je da vi vidite takve ljude. Oni dođu bledi. Znači, bledi kao da je neko otvorio neki krvni sud i ispustio krv. Ali to se godinama nagomilava. Prokrvari malo iz šuljeva, pa ne obraća pažnju, pa prokrvari, ili recimo nekad i ne vidi, to prođe kad ide u WC, pljusne u šolju, izađe, ne primeti, ali jednog dana počinje da pati. Znači, svaki takav simptom, obavezno da ga dovede kod nekog od lekara, da se ispita i da se vidi da li je anemičan i da li ima neki razlog koji dovodi do anemije. Ali dobro, kad smo već kod dijagnostike, rekao ste recimo dva puta godišnje,
savet. Da, da se uradi šta krvna slika, gvožđe. Samo krvna slika i gvožđe. Kako su stvari, koja je to prava dijagnoza, odnosno dijagnostika? E vidite, to je isto nešto što sam ja na ovim predavanjima pokušao da razjasnim i da objasnim. Nije samo važno da se uradi krvna slika. Dobro. Znači, nije samo važno da se uradi gvožđe. Mora da se uradi i ta rezerva gvožđa. To se naročito vidi kod ljudi koji su malo lečeni gvožđem. Vi imate gvožđe u krvi, to je određena količina gvožđa, ali imate i gvožđe u tkivima, u rezervi. Kad se istoči gvožđe iz krvi, onda se povlači iz rezerve. I to na neki način nadoknađuje da pacijent nema onu malaksalost, tvrtoglavicu, nesvesticu, zamaranje i tako dalje. Znači, uvek morate da proverite i tu količinu gvožđa. Ja imam primere, meni se dešava da recimo lekari pošalju pacijenta i napišu anemija, ali su radili samo krvnu sliku. Ja time ništa ne dobijem. Ja sad moram ga vratim da uradi gvožđe, pa da uradi rezerve gvožđa, taj feritin, pa mi tu izgubimo još nedelju dana. Sve to može lekar opšte prakse da uradi i da pošalje kod interniste, ne mora kod mene, kod interniste i da se vidi šta i kako. Opet se vraćamo na početku da ponekada zavisi od lekara, u stvari od izabranog lekara, da u startu se radi i samo gvožđeve rezerve, da se ne bi gubilo na vremenu. Verujte, možda nije to... Kad ovo kažem, ne mislim ništa loše, ali eto prosto... Pa i ja sad hoću da kažem jednu rečenicu, stvarno ne mislim ništa loše. Ja imam otpusne liste gde je lečen čovek od anemije, gde je primao krv, ali mu nije urađena ni osnovna laboratorija, recimo da se uradi taj fekalni test, da se vidi da nema krv u stolici, da ne pričamo o gastroskopiji, kolonoskopiji, pregledu urologa, ginekološkom pregledu. Znači, dobijate pacijenta koji je lečen dve nedelje, primio tri boce krvi i pušten kući. Hajmo... U narodu često kažu, zna da se priča u stvari, da anemija može da se leči ili izleči hranom. Eto, ne može da se izleči hranom, to odmah da razjasnimo. Lečenje ima svoj protokol, gde se leči, kako se leči, šta se daje, kad se daje. Znači, kad se daju injekcije, kad se daju tablete. Inače, gvožđe koje se izgubi hranom nikako ne može da se nadoknadi. Naravno da će pacijent da jede i spanać i da jede džigericu, ono što ste pomenuli, sve namirnice gde ima gvožđe, ali to ne može da nadoknadi veliku količinu izgubljenog gvožđa. To mora samo da se nadoknadi lekovima. A da li barem može u nekoj meri da se kontroliše kada govorimo o ishrani? Da se kontroliše gvožđe putem ishrane. Može, normalno da će čovek da jede namirnice koje imaju gvožđe, ali mora prvenstveno da uzima lekove da bi nadoknadio tu količinu izgubljenog gvožđa. Ja vam sada pričamo o lekovima, odnosno o terapiji. Terapija tu postoji nekoliko načina lečenja nedostatka gvožđa ili nedostatka krvi. Ako imate neko akutno krvarenje, recimo čovjek se poseče, izgubi veću količinu krvi, on ima normalnu količinu gvožđa, ali izgubio krv. Tu se daje krv. To se nadoknađuje krvlju i tu nema problema. Primim 2-3 boce koliko treba i on naravno odlazi kući i izleče. Ukoliko ima akutno krvarenje iz želuca, recimo prokrvari čiri, to iskrvari dosta, izgubi krv, tu se isto nadoknadi krv, mora da se daju gvožđe, on nije izgubio gvožđe i on ide kući. Međutim, ako imate neka hronična krvarenja, recimo ono što sam pomenuo kod žena, krvarenje ginekološko sa povećanom menstruacijom, produženom ili povećanom menstruacijom, ili kod ljudi koji imaju hronična krvarenja iz nekog polipa, iz čira, tu već mora da se nadoknađuje gvožđe. Ako je to gvožđe sniženo, ali je još uvek u nekim korektnim vrednostima, mi tu dajemo tablete gvožđa ili kapsule gvožđa, gde se to putem tih tableta nadoknađuje to gvožđe. Ako je gvožđe dosta palo i pacijent ima simptomatologiju, znači ima vrtoglavicu, nesvesticu, lupanje srca i sve to, onda ga mi primimo u bolnicu, dajemo preparate gvožđa venski, znači putem injekcije,
I tu ima isto šema koliko danas... A koja je tu razlika između tableta? Evo ovako, to mislim, je... Znači, na oralnim putem i injekcija. Izuzetno dobro pitanje, ja sam hteo tome da nastavim. Samo, naravno, izvolite. Samo sam hteo da vam kažem da se daje i gvožđe. Kada dajete venozno gvožđe, vi na, veoma brzo postižete određenu koncentraciju gvožđa u krvi. Znači, veoma brzo kupirate njegove tegobe i on se osjeća dobro. Međutim, tu ima sad jedna loša osobina. Kada se gvožđe unese preko krvi, to gvožđe ne može organizam da kontroliše. Ono ide direktno u krv i iz krvi ide direktno u određene organe gde može da se nataloži i da izazove oštećenje organa, kao što je recimo u jetri, takozvana hemosideroza, ili da se nataloži u plućima i da dovede do oštećenja pluća. Vi to gvožđe ne možete da regulišete. Nego mi tu sad dajemo 5 dana, 6 dana, 7 dana ili na drugi dan, pa onda radimo gvožđe i proveravamo i jednostavno vodimo računa da ne preteramo. Drugo, preparati gvožđa ponekad, ja evo toliko dugo ga dajem, nisam imao probleme, mogu da daju alergiju i to su alergije jako neprijatne i zbog toga to mora da se prima samo u određenim bolničkim uslovima. Skoro se pojavila nova injekcija depo gvožđa. To znači, tu ima velika količina gvožđa, 500 mg. I vi date jednu injekciju, eventualno dve injekcije, i on jedno 5-6 meseci miran. To se toliko podigne nivo gvožđa da on u trenutku osjeća poboljšanje i dugo to gvožđe se iz tih depoa oslobađa u krv. Znači, jednostavno sve ste mu rezerve napunili. To je ono što, i treće što mora da se daje u bolničkim uslovima, to preparati gvožđa u vidu injekcija. Što se tiče tableta, tablete se različito regulišu jer organizam sam ima takozvanu mukoznu inteligenciju, mi to tako zovemo u medicini, gde sve što se više unese u organizam, gvožđe, a nije potrebno organizmu, se ne resorbuje. Ne uzima se i ne može da otide u određena tkiva i da napravi problem. Međutim, ranije preparate gvožđa koje smo davali izazivaju mučninu, nagona povraćanja, imaju neki metalan ukus u ustima, to znaju ljudi koji piju, pogotovo žene, oni su osjetljivije i to je jako neprijatno kad pacijent počinje da osjeća te tegobe i onda jednostavno ga ostavi i kaže ja ovo ne mogu da pijem, meni ovo gvožđe smeta, zaista smeta, ima veliki problem. Sad su izašli novi preparati gvožđa koji se više ne resorbuju. Opet govorimo i o tabletama, tako? O tabletama, koje se ne resorbuju preko digestivnog trakta, preko želuca, nego prođu taj želudac pa se resorbuju direktno u limfu. Ne idu u krv, nego idu u limfu. Kad odu u limfu, onda idu do određena tkiva, tako da pacijent nema tu mučninu i mnogo bolje se resorbuju. Samo još nešto sitno, valjda će naši gledalci da razumeju. Skoro svi preparati gvožđa su trovalentno gvožđe. To trovalentno gvožđe, kad dođe u želudac, mora se pretvori u dvovalentno da bi moglo da prođe sluzokožu želuca i ode do krva. Kada prođe sluzokožu, onda se ponovo vraća u trovalentno i odlazi u krv. Znači, to je jedna velika procedura. Ovi novi preparati koji zaobiđu želudac, oni imaju trovalentno gvožđe koje je zaobiđen, nigde se ne prepravlja u dvovalentno gvožđe, nego direktno kao trovalentno i to je velika prednost. Posebno što zaobiđe želudac tako da nema mučnine, nema nagona na povraćanja, nema metalnog ukusa. Drugo, ukoliko ima neku upalu želuca ili tankog creva gde se vrši resorpcija, njemu to ne smeta. A ovi preparati stariji, oni ne mogu da se resorbuju i onda opet vi imate anemiju. E, ono što je tu jako interesantno, dok me niste prekinuli... Dobro, slobodno nastavite. Šali se. Što je tu jako interesantno, koliko dugo da se uzima preparat gvožđa? Evo ga pitanje, koliko traje... Znam da ćete da pitate. Dobro. To je jako važno i to moraju da znaju i lekari pre svega, a i sami pacijenti. Preparati gvožđa se uzimaju dugo, 5 do 6 meseci. Upravo zbog one rezerve gvožđa. Ja to ovako objašnjavam mojim pacijentima. Imate one sadnice paprika, imate onu vadu. I sad vi kroz onu vadu puštate vodu. Ali ta voda mora da otide sa strane u one sadnice. Ova voda koja ide kroz sredinu, to je krv. A ono što ide sa stranu, to je rezerve. I sad vi ste pustili ste vodu, pa ste zategli vodu. Ona je prošla kroz onu vadu.
vam niste navadili papriku. Mm-hmm. Je li tako? Tako je. Zato mora da se pije dugo, da popunite krv, i kad popunite krv, onda počinje to da prelazi u rezervu. Šta se sad dešava? Gde bi grešimo lekari? Mi damo preparat gvožđa, znači, recimo gvožđe bilo 6, ispod normale. Mi damo preparate gvožđa i naručimo ga da dođe za 2-3 nedelje. On dođe za 3 nedelje, gvožđe u krvi 20. I mi prekinemo. Šta se sad desilo? Od ovih 20, pola je izašlo, pola je ušlo u paprike. I kad vi za 2 nedelje ponovite, opet ga u krvi nemate. Zato mora da se daje najmanje 6 meseci. To moraju i pacijenti da znaju. Sad mi je palo na pamet nešto, da, rekao ste 6, je li tako? Koji su, pa dobro, koji, to je relativna stvar. Koje su normalne vrednosti? Pa to je zavisi od metode kojom se radi, ali donja granica je 6, gornja je negde oko 20. E šta sa osobama, pretpostavljam da postoji takve osobe koje imaju neverovatno velike vrednosti gvožđa? Inače. To je već hematološka stvar. Imali to primere? Ja u svojoj praksi... Da vidite na papiru, na primjer. Sam imao nekoliko takvih, ali to su bile neke male vrednosti koje su bile preko. To je već hematološka stvar i to mi obično šaljemo hematologu da dalje razjasni i da vide šta će. Dobro je da se organi gde on gvožđe može da se nataloži, da se uradi recimo eho stomaka i da se vidi jetra. I eto, to je... Jel može, jel mogu i te povećane vrednosti gvožđa da naškode pojedinim organima? Tako je, mogu da dovedu do hemosideroze, recimo u jetri, da oštete jetru, ćelije jetre, kad se nataloše. E sad ono, samo da se nadovežem kratko, pošto je jako bitno, možda nemamo vreme, ja sam uvek insistirao da se radi krvna slika, gvožđe u krvi i rezerve gvožđa, taj feritin. On nam je mnogo bitan. Zašto nam je bitan? Vi možete da imate smanjenu količinu gvožđa u krvi. Kad imate smanjenu količinu gvožđa i smanjen feritin, to znači da se radi o anemiji zbog nedostatka gvožđa i tu se daje gvožđa. Ali ako imate smanjeno gvožđa, a povećan feritin, što se dešava, to znači da vi, bez obzira što je gvožđa ispod 6, ne dajete gvožđa. Jer ono ne može, biva zarobljeno, što bi rekao moj profesor sa hematologije. Ono je zarobljeno i ono ne može da se oslobodi. Tu se ne daje i uvek treba da se sumnja. Takva povećana koncentracija feritina ukazuje na neko hronično oboljenje ili na malignitet. Što je isto jako važno. Lekar opšte prakse kad to uradi već se orijentiše. Moram i ovo da vas pitam. Ne znam da li ste imali slučajeve u vašoj praksi i vaš lični stav ili profesionalni, kada govorimo o deci, kakva je situacija, se tu razlikuju deca, opet kada govorimo o terapiji, o pristupu? Pa ja ne znam dečije doze, tako da o tome ne mogu da vam pričam, ali sigurno da i oni imaju ovakve probleme kao što imamo i mi, da ima 1000 razloga zbog čega se javlja anemija. Ono što ja znam ovako iz priče, ne iz iskustva, ne lečim decu, da oni upravo upadaju anemiju zbog ishrane, zbog loše ishrane, recimo deca koje su dugo na mleku. Znate da recimo sišu ono majčino mleko koje do određene granice je kvalitetno, posle toga više nije. Takva deca upadaju anemiju, ali to je već pitanje za pedijatre. Dobro, koji bi vaš savet bio za sam kraj A hajmo da pričamo o preventivi. Da li ima tu mesta, ili u ovoj priči, da li ima mesta za preventivu? Ima. Ima mesta za preventivu, pogotovo što je sad medicina napredovala, pa vi mnoge analize možete rutinski da odradite, znači ne treba vam ništa posebno. Recimo, isto to je moj lični stav, znači to nije neki konsenzus, nije to stav ni hematologa, ni gastroenterologa, ali svako od nas jednom, dva puta godišnje može da odnese stolicu na to skriveno krvarenje, koje se golim okom ne vidi, i kad ta stolica pokaže da ima krvarenje, onda mi radimo kolonoskopiju. Zašto je to važno? Imate sitne promene, kao što su polipi u debelom crevu, koji pomalo puštaju krv, i nije bitno što ćete vi da uđete u anemiju. Mi ćemo da vidimo da ste anemični i dokazat ćemo. Problem je što taj mali polip može da preraste u karcinom. Zato je bolje da ga mi otkrijemo na vreme i da ga otklonimo i nema karcinoma. Zato je važno da se zna uzrok. Tako je, zato je važno da se uradi ta stolica na to skriveno krvarenje, to radi svaka laboratorija i u najmanjem mestu, tako da to više nije problem.
To bi bio jedan savjet pacijentima. Drugi savjet je pacijentima da ne shvataju olako anemiju i da ne pokušavaju hranom da je izleče, nego naprotiv, da se jave, da se otkrije razlog krvarenja, pa tek onda da se to leči. Uvek je bolje da se leči razlog nego uzrok. Znači, uvek je bolje da se leči osnovna bolest i da se izleči, a tek onda da se leči posljedica svega toga da mi dajemo krv i ostalo. Džabi ćete vi da date krv pacijentu koji, recimo, ima karcinom želuca, ako mu ne otklonite taj želudac. On će non stop da krvari, će svaki 10-15 dana da dolazi na pregled. Ja tu imam jednu uzrečicu i često sam svoje predavanja završavao sa jednom rečenicom: nema lošeg leka, ima loše dijagnoze. Znači, nemojte da menjate lek, promenite dijagnozu ili se pitajte da li vam je dijagnoza tačna. Znači, nemojte da dajete samo krv, nego pronađite razlog zašto je to krvarenje. A kolegama, ne bih savjetovali, evo trenutak da to kažem, uvek uradite kompletnu analizu, znači i krvnu sliku, i gvožđe, i rezerve gvožđa, i tek onda sudite o tom pacijentu šta je, kako je, a ostalo ćemo mi u bolnici. I sami rekao sam na početku emisije, kod vas u medicini sve ide svakodnevno i dok sada pričamo možda će se pojaviti neki novi lek, ali kada govorimo o anemiji, rekli ste za ove injekcije, da sve ide tako brzo i drugačije nego recimo pre 10 godina. Da, evo pre 6 meseci. U stvari pre godinu dana. Da, pre 6 meseci, 7 se prvi put pojavila ova injekcija na našem tržištu, ja je dajem. Nažalost, uopšte nije jeftina, međutim, ljudi to fino shvataju, nemamo nikakve probleme. Ali se dobro podnosi i efektivno je? Pa, u 90% slučajeva pokazuju izuzetan efekat, veoma brzo se oni dignu, što se ono kaže, iz kreveta, i posle toga vi već možete polako da pijete preparate gvožđe i da održavate to i da tražite uzrok te anemije. Po vama, da li je anemija izlečiva? Jeste, skoro svaka anemija, ona koja je naša, koja nije hematološka, je izlečiva, a iz mnoge hematološke anemije, šta znači hematološka, da razjasnim? Ono što je razlog, recimo, gastrointestinalno krvarenje, ginekološko krvarenje, razne povrede, razne posekotine, prostrelene rane gde se dosta iskrvari, to je naše. Sve ono gde su bolesti krvi, recimo nedovoljno stvaranje krvnih zrnaca, uništavanje krvnih zrnaca iz nekog razloga, samo organizam ih uništava, to je hematološka stvar gde pacijenti moraju da se jave nekoj od klinika dok mi ne dobijemo hematologa. Puno vam hvala na gostovanju. Hvala i vama. Puno uspeha u daljem radu, da nastavite, da učite i dalje i da savjetujete pacijente ovako, kao što to radite javno televizijski, dugo se družimo televizijski, i uvek se drag gost. Hvala i vama i nadam se da će... I ljudi vole da slušaju. Ovo je jedna vrsta predavanja javno ovako. Za stadion, na primjer. Nešto interesantno je, posle ovih emisija, ja mislim da se to već jednom pomenuo, posle ovih emisija ja stvarno imam veći broj pacijenata koji dolaze upravo iz ovih razloga koje ja ovde pomenem. Recimo, jedno vreme su više dolazili za taj FOP test kad se pojavio, ili kad smo pričali o helikobakteru, više su dolazili. Ja se nadam da će ljudi koji imaju neke simptome da se jave lekaru, ne moraju meni, imamo 10-14 internista koji odlično rade, neka se jave nekom od njih, zaista može mnogo da se pomogne. Mnogo da se pomogne i da se neka bolest na vreme zaustavi. Hvala još jednom. Hvala i vama. I puno uspeha u daljem radu. Hvala. Hvala i vama, poštovani gledalci, pratili ste emisiju Moj grad, ostanite i dalje uz Vranjsku plus, sledi Dnevnik 2, mi se vidimo za 7 dana. Sve najbolje.